Dođi ovo. Znam da nemaju. Šta si došli? Verujte, do jedan sat, negde je to počelo oko možda pola 11 uveče, do jedno jedan sat i poslovno oko 2 sata. To je odnelo sve živo. To je sraota, užas bilo. Šta ćete sad? E sad ne znam, što vam Bog, gospod. Stojala sam 2 dana na ulici, četvrtak i petak, gledala muku i propast. I obilazila. Uopšte nisam gledala za svoj život, hoću li ja otići ovde u ovu veliku vodu ili ne. To je straota. Verujte da je bilo straota. Pa ja sam došla iz Obrenovca jer tamo radim. Tamo sam već 6 godina. A ovde sam rođena. Tamo nema crna. Kuća je bila još jedno 2 do 3 metra nizvodno. Tako da, ni meni samom nije jasno kako je ona mogla da ode uz vodu. Ali tek sad nastaje strah od ovog odrona, od ozgor. Znači, bojazni više nema od poplave nego od klizišta. U 6 sati uveče je to bilo kad sam snimala, a ovo... Ovde je bila moja kuća.